finansiranje. Prvo recite im, gde su ljudi iz Jugoimporta ovde? To se nisu, oni su tamo kod štanda. Ajde bre, nek dolaze odmah ovde. A celo rukovodstvo hoće da vidimo ovde. Pa, posle će mi da dođe. Mlađi, dovedite mi ljudi iz Jugoimporta ovde istog sekunda. Ne brinem ja za pare. Znam da smo... Nađi ugojim potrebu, žare. Znači, predvideli smo povećanje proizvodne linije sa izgradnjem još jednog pogona u Velikoj Plani, a osim samog Jugoimporta, na svim ovim projektima, predsjedniče, nije samo dovoljno samo ono postojeća državna odbrambena industrija, nego su široko angažovani druge kooperanti, a imamo dosta sposobne igrače u mašinskoj industriji, znači na ovim, kako da kažem, metalskim radovima, na proizvodnji oklopnih tela, na proizvodnji... Samo nemoj da im se dogodi da ne budu u stanju da nam isporuče ono što smo platili. Samo da im se to ne dogodi. Povećava se. Jakoviću, gde su ti šefovi? Gde su ti šefovi? Oni su pametni pa imaju pametnija posla. Samo nemoj li Jakoviću da se dogodi da smo dali pare da ne dobijemo na vreme isporučenu robu. Apsolutno neće se to. A ovo im je poslednja opomena. A ovo im je poslednja opomena. No, hvala vam.